Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Na koji način se pronalazi radost u sebi kada su velike bure i teška vremena oko nas? Da li je strah samo izokrenuta vera i verovanje u zlo, a ne u dobro? I je li on ujedno najveći protivnik ljubavi? Može li se umoriti od ljubavi i pažnje? Gde pronaći mudrost i snagu za razumevanje onih koji su prema nama grešni i kako oprostiti sebi, ne suditi drugome? I šta je zapravo osjećanje vrhovne ljubavi? Razgovaramo sa glumačkom divom Tanjom Bošković. Tatjana Tanja Bošković rođena je u Beogradu i živela je u Aranđelovcu do svoje 17. godine, a potom u Beogradu. Ona i sestra Slavenka odrastale su kraj oca Velizara i majke Ivanke, oboje profesora književnosti. Deda i baba po majčinoj strani bili su učitelji. Deda po ocu je bio adjutant na dvoru kralja Nikole, a baba po ocu je rodila 11 dece. Na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu diplomirala je 73. godine u klasi profesora Predraga Bajčetića. Prvu glavnu ulogu ostvarila je 74. godine u filmu Košava, iste godine snima i seriju Divlje jagode. Uvijek je na poseban način davala sebe i ulozi koju je tumačila otkidala komadić sobstvene individualnosti. Značajne uloge je ostvarila u filmovima Majstori majstori, Čovek sa četiri noge, Policajac sa Petlova brda i drugim, a široj publici je najpoznatija po ulozi pevačice u filmu Balkan Ekspres i po ulozi Lole Golubović u TV seriji Srećni ljudi. Na filmu je sarađivala sa najvećim jugoslovenskim i evropskim rediteljima. 70. godina bila je velika zvezda mjuzikala Pozorišta na Terazijama, a od 1986. postaje stalni član pozorišta Ateljeja 212, odakle je i otišla u penziju. Iz braka sa rediteljem Dejanom Karaklajićem ima sina Đorđa i ćerku Lanu. Iza Tanje Bošković je tačno pola veka plodne pozorišne, televizijske i filmske karijere ovenčene najvećim nagradama i priznanjima, od kojih je među poslednjima i Žanka Stokić. Od ove godine Tanja je i počasna građanka Herceg Novog. Draga Tanja, dobro mi došli i veliko vam hvala što ste izdvojili svoje dragoceno vreme da podelite delić svoje priče i svoje inspiracije i životne motivacije sa gledaocima emisije Život u balansu, razgovori sa dušom. Hvala vama što ste me pozvali. Vi ste izdvojili svoje dragoceno vreme. U ovom trenutku mog života vreme jeste dragoceno, ali kad se provodi pored ljudi koji blistaju iznutra i inspirativni su, onda to vreme ima potpuno drugo trajanje. Ja verujem da upravo to što govorite o drugima sada zapravo najviše govori o vama. I u suštini nije mnogo reči potrebno da bi neko opisao divu Tanju Bošković. Ove godine je, tačnije da kažemo, nekoliko jubileja, što iza vas, što pred vama. Za Bogojavljanje, možda baš nije ni slučajno, što za Bogojavljanje ste obeležili 50 godina od izvođenja svoje prve predstave. Ove godine ulazite, što biste vi rekli, u osmu deceniju života. Ove godine ste se vratili baš pre krajem januara u Narodno pozorište predstavom Suze su okej. Kakav je osjećaj u vama svim tim povodima? Pa uzbudljivo je. Ima još nekih stvari koje su mi jako uzbudljive. Recimo, u martu će biti 45 godina kako sam partner sa Radetom Marjanovićem. Znate, to je nešto vrlo specijalno. To je više od života. Mnogo smo igrali zajedno, mnogo soli pojeli zajedno. I ja se vezujem za ljude i kad radim predstave, jer predstave mogu da dođu, prođu. Neke su dugoveke, kao što su Suze, kao što je Ljubavno pismo u Ateljeju 212. Neke nisu imale tu sreću da u dugom periodu sa publikom komuniciraju, no
Zapravo, znate, kad se podvuče crta, ostaju samo prijateljstva. Sve ostalo se zaboravi. Zaboravljaju se nagrade, zaboravljaju se aplauzi, zaboravljaju se padovi, zaboravljaju se svađe. Prijateljstva, to je nešto što zapravo obeleži, ispuni ceo prostor duše. I to je najvrednije od svega. Nema te nagrade na ovom svetu koju bi menjala za 15 minuta boravka pored Radeta, pored Dane, pored Gorice Popović, pored Dude Mijatović, pored Mikija Krstovića. To su moji ordeni. Znate, to je najviše što se može dobiti u ovom glumačkom životu. Ja verujem da vaši partneri i prijatelji na sceni isto tako osjećaju za vas. I divno je deliti zajedničke trenutke. Nadamo se što duže možemo i što duže jesmo na ovom svetu. Međutim, dešavaju se i neki, nažalost, oproštaji. A vi ste malo govorili o tome u emisijama. Retko govorimo o tome. Evo, povod su, suze su okej. Okay. Znate, da, vratili smo se u Narodno pozorište, tamo gde je bila prva premijera. Suze su okej. Okay. Ali, ja sam u toj prvoj podeli igrala sa gospodinom Tasovcem, igrala sam sa Markom Nikolićem i tada vojnikom, sa perjanicom našeg glumišta, sadašnjom Vojnom Četkovićem. Sinoć sam se vratila i odjednom osetila, to je krater u duši. Moje kolege, ova dvojica, su se preselili na jedno bolje mesto. Znate, odjednom se nešto desilo, nešto se promenilo. Ja dugo znam da oni nisu sa nama, ali potpuno sam osetila drugačiju atmosferu. O tome nikad ne pričamo. Znate, ti gubici su kao da vam neko odnese jedan važan i veliki deo neba iznad glave. Kao da ste izgubili krov. Kao da... Ja znam da smo mi i dalje zajedno, po ljubavi, i da to nije prolazno, i da smo u večnosti zajedno, bez obzira što sam trenutno ja na ovom svetu, a oni ne. Oni su tamo gde je bolje, gde nema bola, gde nema patnje, gde je savršeno, pored Gospoda. Ali meni fale. Fali mi i Đuza u nekim drugim okolnostima. To su veliki, Pera Kralj. To su gubici Denizamo Kranjac, koji vas promene suštinski. Nema tuge, nema ridanja, nema plakanja, ali ima radosti i dalje, mnogo radosti. U svim sećanjima, ali mi fale mi Gaga Nikolić, Bora, Olivera. Fale mi. Oni su moj rod. I to, o tome retko govorimo. Retko, zato što, valjda zato što nas boli. I što se plašimo. Nisam sigurna da imam strah od smrti u tom smislu. Ja sam za njih sigurna, pošto sam bila svedok njihove dobrote, njihove uzvišenosti, njihovih posvećenih, ozbiljnih života, posvećenih ljubavi, posvećenih činjenju. I bila sam svedok
i onih stvari koje su hteli da sakriju. Ja znam da je Gaga hteo da sakrije mnoge svoje dobrote, mnoga svoja činjenja, mnoga dobročinstva. Prosto ga je bilo stid da se to zna, kao što nam Gospod kaže da ne zna desnica tvoja šta čini levica tvoja. To je, recimo, u slučaju njegovog života bilo čudo. Šta je sve učinio? Trocifren je broj ljudi koje je odškolovao, učinio dobra i tako dalje. O tome nije dozvoljavao da se to pominje. Pričamo o Draganu. Tako je. Ali svejedno, fali mi. Fali mi ta razbarušenost, ta razdraganost, ta duhovitost neverovatna. I praštajte što pričam, on ne može više da se odbrani od mene i od mojih reči. Ali svakako živi upravo kroz emocije njemu najbližih ljudi i naravno velikog broja oni koji ga nisu lično poznavali, ali ga jesu voleli. I kažu i novinari i ljudi, obično kada premine neko od velikih umetnika, da je sada tamo negde na nebu neko veliko čudesno pozorište. Da li je to uteha u ovoj prolaznosti, ovo zemaljskoj, da ćemo se svi jednog dana opet negde sresti? Nema razloga da bude uteha, to je istina i to je nešto što, u što sam sigurna, valjda jedina stvar u koju sam u životu sigurna. Sve ostalo može da bude, to je oblast moje mašte, a u ovo sam sigurna, kao što sam sigurna u Gospoda, u njegovu ljubav, u njegovo praštanje. Sigurna sam i valjda sam zato ovako luda u 70 godina. A kažite mi, Tanja, koliko je zapravo značajno spoznati veru kao takvu i da li je vera jedini ispravan način borbe protiv straha sa kojim se često u životu susrećemo? Ja se ne usuđujem da drugome, bilo kome, govorim nešto kako da živi svoj život. Ja mogu samo da kažem koliko je meni značajno. Ništa drugo ne mogu. Mi imamo izbor, imamo slobodu. Gospod nam je to dao, to je moja tačka gledanja na ovaj život. Gospod nam je dao slobodu za ovu divotu koja se zove vera. Od te slobode ja sam se preporodila. Sve ono što me bolelo u mladosti, u vreme zrenja, u vreme buntovanja, u vreme ludovanja, u vreme isprobavanja sopstvene glave u odnosu na sve zidove ovog sveta, ja sam izabrala slobodu za Boga, slobodu sopstvene vere u tu beskonačnu ljubav, u to beskonačno praštanje, u beskonačno Božje činjenje u odnosu na sve nas ljude, slabe, propadljive u svakom smislu, kako da kažem, sklone padu, sklone. Ja sam se za ovo opredelila. Mene je to vratilo u život. Inače bi samo propadala. Ništa drugo nisam bila u stanju. Sve mi se činilo, sve odluke donosim sama. Svemu sam naredna, neustrašiva i tako dalje. To sve je bio privid. To su sve bile moje zamagljene očice. Jel? Mene ta prilika susreta sa Gospodom oporavila od mene same, izlečila me od mene same, ili mi se tako čini. Naravno, svi padovi koje doživljavam i ovim godinama su meni normalni, sa zahvalnošću prema Gospodu primam sve što dolazi, ja sam mu naredna. Znači,
kako da kažem, nemam strah više čak ni od stradanja, čak ni od bola, čak ni... Dakle, kako vreme prolazi, a ja nekako sve neustrašivija. Upravo iz vere u Gospoda živoga. Koji je bio to moment kada ste spoznali zapravo Boga i vašu želju da budete verujuće? Da li ste vaspitavani u tom duhu ili je to došlo zrenjem i vremenom? U jednom smislu da, u jednom smislu da. Vaspitavana sam da budem dobra. Kad sam rodila decu, tad sam potpuno otvorila vrata svoga srca za Gospoda. Tek u tom trenutku, smem da kažem, svog najvećeg greha, došlo je do spoznaje, ozbiljne spoznaje. Previše je intimno da bi vam sad prepričavala događaje, jer to i nije važno. Ali onog časa kad sam potpuno otvorila vrata svoga srca, ja sam ostala bez straha i dobila snagu koju inače nemam. I odgovornost i sve kako to treba. I onda sam videla da sama ne mogu baš ništa. Za to da podignete decu, potrebna je i neophodna je velika Božja pomoć i velika, kad sam ja u pitanju, Božja milost. Sve sam dobila bukvalno preko noći. Tad sve vidite. Majke, u to sam uverena, ali svaka doživi to. To da, da je odjednom sve na mestu i da bez straha možete sve. Znate, ima stvari koje ne mogu da se stave u reči. Odnosno, ja nisam u stanju, pisci to mogu. Pisci vladaju rečima. Ja ne vladam ničim, ali osjećam. I vera je u mom srcu, pošto ne znam Hristovu nauku, ne znam dovoljno dobro. Ja onda samo osjećam i puštam da to izlazi. Valjda se zato toliko grlim sa ljudima. Imam potrebu, ja sam zavisnica od zagrljaja. Šta znači ovo za vas? Sa poznatim, nepoznatim ljudima. Znači da imam potrebu da grlim ljude. Tu se ispriča sve. Sve ono što ne umem da kažem. Kaže se kroz zagrljaj. Nisu zagrljaji svi prijatni. Ima zagrljaja kad se trgnem i samo bi rado bežala. To sam doživela, to nekad tako bude. Nešto se desi da se odbija. Bude mi žao, ali to je tako. I to je spoznaja. To je u stvari, zagrljaj je zapravo susret dveju duša. Tako. I na osnovu njega spoznamo upravo ko je kakva osoba ili pak kako nam odgovara kao takva osoba. Ili kakvi smo sami. Zamislite, nekad se namnoži rđe u meni. Jel, sklona sam da poverujem. Rđe razne. I ja nekad ne delujem dobro na drugog čoveka, kome sam dužna, jel? Ja sam Gospodu dužna tako što treba da vratim drugom čoveku, mom bližnjem,
mojoj sestri, mom bratu, a svi smo mi ljudi, braća i sestre, jel? Treba da vratim, a nekad pusta, ne mogu. Ne mogu, nešto se stisne unutra i ne mogu. To je vrlo teško. Teško nam je samima sa sobom, ali onda molitva pomaže. Molim se. Koje su to molitve, Tanja, koje najviše pomažu u takvim situacijama vama, pošto ste rekli da ne možete da govorite u ime ostalih? Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešno. Tam je onako, jel, blizu. A nekad imam potrebu da svojim rečima takvim nemuštim ispričam i molim za pomoć. A najdraže su mi one molitve zahvalnosti. Tad sam najbliža Bogu, a one su najkraće. Praštaj, Gospode, i hvala što god daje. Znate, to je, recimo, jedna od težih lekcija koje sam naučila u životu, da zahvalim Gospodu za ono što mi je teško. Za ono što mi se čini da ne mogu da izdržim. E, ta zahvalnost sa suzama. Suze su lekovite. Suze vam operu srce. Operu vam i ovaj mali mozak jedini koji imamo, a koji nam se čini da nam nešto znači, a malo, sem za disanje i za ove stvari koje se i bez naše volje dešavaju. Preštajte što ja ovako govorim. Ja sam toliko inspirisana dok vas slušam da ne želim da vas prekidam uopšte, iako bi trebalo novinarski da vam postavljam pitanje. Samo izvolite. Dakle, plačite, ljudi. Plačite od radosti. Neki dan suza suzu stiže. Novak je pobedio svet. Ja sam se obradovala, on je moj brat i rod. Tako ga osjećam. I toliko sam bila zadovoljna. Toliko mi je proradio i onaj najužasniji inat. Najstrašniji inat. Sapatništvo, ja znam koliko to dete, a on je s moje tačke gledišta, dete, trpi udaraca najstrašnijih, bolova od povreda. Bavi se tim sportom, trudi se oko svega. Tako mi je došlo i doživela sam katarzu. To kad se zagrlio sa svojom majkom i sa svojim bratom, to smo se svi nekako... Sam i ja dodirnula njihovo rame i nekako smo svi, ja sam se odmah osjetila članom tog zagrljaja. I bilo mi je divno. Nije toliko bilo važno što je pobedio u meču, jer to će se dešavati i dalje. Ali taj trenutak je bio spasonosan za celo moje srce. Znači, može. Može da se pobedi i kad vas sve boli i kad je sve protiv vas. Ali postoji Božja pravda. Ja sam to tako doživela. I tad su suze spasonosne. Prvo da mi odnese inat, koji nije naročito dobra osobina. Ali da mi odnese tu strepnju koju sam kao mati imala u odnosu na, evo, ovu bezazlenu zapravo situaciju. Plačite od radosti. Radost je isto propiranje
duše. Nekad se mi ulenjimo duševno, pa polako postanemo drvo. Ali to ne bi bio najveći problem, nego se odreknemo korena, to jest svoje prošlosti, pa se odreknemo i krošnje, to jest svoje budućnosti, i onda postanemo balvan. Da nam se ne bi dešavalo da postajemo balvani, onda je bolje da plačemo. Plačem našim, zalivamo korenje, orošavamo naše krošnje i ostajemo živi. Ovo se ja sve veselim sa vama i pričam vam neke... Ja delim radost koju širite i to jeste zaista tako. Ali šta ćemo sa onima čija je suza zaleđena? Kako njima pomoći da speru svoju dušu? Da se molimo za njih, da ih kupamo ljubavlju i onda kad nam nisu prijatni, to je najteže. To je najteže. Ali ko nam je obećao da će nam biti lako? Ono što je važno, to je da ja bar u Boga da se uzdam i da se nadam da će mi pomoći kad sam potrebita. A ljudima osmehom, ozbiljnim pogledom, zagrljajem, vi vraćate veru. Desilo mi se nekoliko puta, imam potrebu da zagrlim nekog nepoznatog. I ja kažem, jel mogu da vas zagrlim? Žena stane, ja zagrlim jako i osetim milje. I odmaknem se od nje pogledom, a njoj cure suze. Ja kažem, šta se je desilo? Kaže, ništa, ništa. Sve je dobro. Nju odavno, slučajno, neko nije zagrlio, a bilo joj je potrebno. Znate, kad to date, ja sam zahvalna ženi što mi je to vratila. Kad to date, odjednom znate da ste bolji od sebe. I znate da ste učinili jedno dobro delce. Ako svakog dana dobijemo priliku da učinimo dobro delce, pa mi pred Gospoda imamo sa čim da izađemo. Samo me je toga bilo strah u životu. Šta ću, crna, ako ne budem imala priliku išta dobro na ovom svetu da uradim. Išta dobro nekome. Bilo kome. Vera u dobro, rad na sebi, sprovođenje dobrih dela, zagrlja i emocija su svakako ono što je naš dobar put, ali vašu profesiju, kao i većinu, odneko je malo i narcizma i malo gordosti i ima tu mnogo izazova za jedan duhovni i duševni razvoj. Da li je vera takođe način da se bori protiv toga? I kako ste se uopšte s tim vi nosili tokom života i karijere? Mila moja, lako je meni sad pametovati u 70. Lako mi je pametovati zato što je prošlo mnogo grešaka, mnogo padova, mnogo ustajanja uz nadčovečanske napore Gospoda Boga, mojih prijatelja, roditelja, sestre, dece. Mnogo napora je potrebno. Ima jedna fantastična replika iz Svetog Georgija kad kaže: lako je meni biti dobar kad mi ništa drugo ne preostaje. Buntovanje je najveći problem. To što
nam se čini da smo pametni u mladosti. Ma čini nam se da smo najpametniji u mladosti. To je veliki problem koji čovek svaki ima sa sobom. Retki su oni koji su skrušeni pred Gospodom. Retki su oni koji su pametni, ko Nikola Tesla, ko Milutin Milanković, ko ti giganti, pa je njima lako od tolike pameti. U veru, to je jedan koračić, ali nama koji nismo toliko pametni, nama je potrebno koraci od 7 milja u dugom nizu godina. Znate, ne znam ja da odgovorim na sva ta teška pitanja. Da, od narcisoidnosti nas dosta brzo oduči profesor Bajčetić, na primer, a sigurno i drugi profesor. Vrlo brzo vas razuveri da prvo niste ništa posebno, da ste samo došli da se školujete. Da će vreme pokazati da li ste na dobrom putu. Vreme će pokazati da li zaslužujete partnerstvo onih sa kojima ćete se susresti kroz život. Da li ćete moći da otvorite svoj um i pred Šekspirom i pred Molijerom, ali i pred onima koji sada nailaze i pišu nešto u šta unose čitav svoj dar, a nisu vični. A pritom će vam Gospod dati oči da vidite gde su njihovi promašaji i ono što je do vas da imate skrušenosti, da ćutite i kad vidite propast. I kad vidite da to ne valja, da ćutite, to mi je strašno teško. Vidim, posle 50 godina i Mečka nauči da vozi bicikl, neće živ čovek da nauči šta je drama, na primer. I vidim tačno gde je problem, ali moram da ćutim. Zašto? Zato što i taj dar koji je takođe Gospod dao tom piscu, tom reditelju, tim mladim ljudima, mora da se neguje. I ne smemo mi, koji možda u ovom trenutku vidimo više i bistrije, što je paradoks, jel? Bez obzira koliko smo kratkoviti, jel? Moramo da ih pustimo, da sami dođu do sobstvene istine, da izbruše svoje oči i da jednog dana u 70. mogu ovako bezočno da se razmeću sobstvenim rešenjima, grešna mi duša. Kao što dajete sada slobodu ljudima u vašem okruženju, tako ste vaspitavali svoju decu i voleli ste da budu i neposlušni i da se bore za sobstvene stavove, ali ste ih učili jednu jako važnu lekciju koju nisam sigurna da svi roditelji danas prepoznaju i razumeju da sprovedu, a to je emocionalno izražavanje, prepoznavanje sobstvenih emocija i adekvatnost da se govori o tome, i o besu, i o tugi, i o ljutnji, i o svim, dakle, pa naravno i o ljubavi. Koliko je važno znati prepoznati svoje emocije i govoriti o njima i podeliti ih na neosuđujući način sa ljudima u svom okruženju? To je najvažnija stvar u roditeljstvu, to je moje iskustvo. Znate, ja moram da ispričam prvo svoje greške. Deci svojoj, ja nisam prikazivala negativne emocije otprilike negde do 3. godine moga sina, a 2. godine moje ćerke. I onda sam otišla kod pokojoj duši Lukrecije Vranješević i rekla, ja imam ozbiljan problem, ja ne znam šta da radim. Onda mi je ona objasnila da su negativne emocije deo života i da to moram
prikazivati pred svojom decom, znači moram pojaviti i negativnu emociju, ali da imam odgovornost za negativnu emociju koju osjećam. I objasnila na sledeći način, ovo govorim, zbog svih mama i tata koji su sad u toj situaciji. Znači, ako se desi da na tek očišćen tepih vaše dete prospe teglu meda, vi možete pokazati negativnu emociju, ali morate imati odgovornost za to. Imate nekoliko mogućnosti. Možete prvo vrištati i plakati, možete uzeti taj tepih, skloniti ga, objasniti da se to ne radi, na tome će se završiti, možete lupiti tri puta dete po guzi i reći ne, strogim glasom. Možete jednostavno to ignorisati kao da se nikad nije desilo, ali vi ste odgovorni za to šta ste prikazali. Ja spadam u one majke koje će uzeti, složiti tepih, baciti ga na đubre, uzeti decu i otići u park. Ja spadam u te, ali sasvim je dozvoljeno svaka od mogućnosti s tim što ste odgovorni za to šta osjećate. Ako ste samo očajni zbog toga što je ta tegla meda pala, onda je to vaš problem, a ne problem vaše dece. Jako volim to što sam se ovako slobodno, zahvaljujući Lukreci i Vranješević, ponašala prema deci. Znači, ja sam od dece naučila da mogu da se utešim. Tako što kad sam prvi put plakala pred decom, Đorđe je rekao, šta se desilo, šta ti je? Ja kažem, mnogo sam tužna i moram da plačem. Kaže, pa popi čaj. Ja sam tek onda shvatila da za to, kad sam tužna, postoji lek. Popi čaj. Njemu kad nije dobro, kad mu je teško, majka da čaj. On je dao meni isti savet. Ali znate, ugao gledanja kad ste mama je potpuno drugačiji od ugla gledanja kad ste dete. E, to je ono što, mame, nemojte da zaboravite, da vaša deca mogu biti mama u određenom trenutku kad je to potrebno. I učiti vas. Spominjali ste kad smo kod majki, žene majke i žene matere, koje ne definiše to da li imaju ili nemaju decu. Na šta ste tačno mislili? Znate, od Desanke Maksimović, koju sam imala ogromnu sreću da susretnem nekoliko puta i usuđujem se da kažem, da razgovaram sa njom. Ona je bila ljubazna, ona nije bila mati, ali je bila mati. I moja, i valjda 90% moje generacije je Desanku Maksimović osjećalo kao materu. Mislim da Isidora Sekulić je od iste vrste. Od iste vrste. I ne samo pisci, nego slikarke, nekoliko žena iz mog bliskog okruženja. Ne morate rađati da biste bili matera. I matera svih. To su institucije. Pričamo o ljubavi i čini mi se da ste rasli u jednom ljubavnom okruženju oca i majke ili matere intelektualaca, nane i deke, učitelja. Jedno, da kažemo, rasno, rodoslovno stablo je vas iznedrilo. Ali čini se da ljubav možda niste imali onako kako ste to očekivali u partnerskim odnosima. Da li je vera u Boga zapravo kompenzacija, da kažemo, za tu vrstu ljubavi? Ne, mislim da ne. Da, sigurno postoji u jednom smislu, kako bih rekla,
zaljubljenost u Hrista. Sasvim izvesno zrela ljubav prema Gospodu, to ne poričem. Partnerski odnosi su mogući i kad gajite ljubav prema Hristu. Jel, vi imate ljudi koji su u braku, koji oboje strasno vole Gospoda i to je najuzvišenija ljubav i zato je i njihova ljubav tako, kako da kažem, jedinstvena. Moji partnerski odnosi nisu mi pošli za rukom prosto zato što nisam imala ni dara očigledno za tu vrstu ni trpeljivosti, ni, kako da kažem, pripadnosti, ni sam umela da prepoznam sa druge strane, imajući jedan model sopstvenih roditelja do te mere zadivljujuć da svaki odnos koji mi se eventualno ponudio nije bio ni nalik. Pritom, imala sam nesreću da moje srce prepozna surogat i da od sobstvene uobraženosti, to sa indignacijom odbijam. E sad, znate, valja nekad u tim odnosima, to znam sad u 70. da se potrpi, da se uradi, da se pomogne drugom, da u miru i radosti sagledava taj odnos sa mnogih strana, da se gradi, radi i tako dalje. Doduše, Gospod nije svima dao jednaki dar za to. Eto, ja od sile darova koje sam dobila i više nego što mi treba, Bože, hvala, taj dar nisam dobila i zahvalna sam i na tome, verovatno da bih, dušo moja, ja poludela. Ovako manje sam luda nego što sam mogla biti. Drugo, postoji polje, eto, polje pameti, polje partnerskih odnosa, polje koje nisam savladala. Ali gledajte, ja tek imam 70. Mi ne znamo šta je Gospod meni namenio. Možda u 100. ili kako moja dična mama kaže, 3 dana pred odlazak sa ovog sveta, možda će se desiti nešto epohalno, moram biti spremna. Naše duše moraju biti spremne za sve što nam dolazi. Da oprostimo sve što je bilo, ali da budemo pripremljeni. Tanja, verovali li ne, nama je vreme isteklo. A moje srce je toliko puno lepote i ljubavi koju ste nam darivali da verujem da ćemo se u nekom skorijem periodu ponovo sresti. Beskrajno vam hvala na današnjem razgovoru. Dali ste mi istinsku dozu inspiracije i motivacije za život. Ganuli ste me svojom lepotom, svojim mirom, svojim, moram da kažem, i damskim prelepim izgledom. Na tome vam hvala. Hvala i vama što sve to vidite, što ste u istinu vi. Verujem da su i vaša srca puna. Puna ljubavi, puna dobrote, puna uzvišenih misli i puna ispravnog načina razmišljanja kako da od sebe napravite najbolju verziju u ovozemaljskom životu. Uživajte i za sam kraj pogledajmo koja je Tanjina misao života.